Tradicija u pčelinjaku Gudelja nikada se nije prekidala. Pčelarstvom su se bavili od davnina, a sada brigu o pčelama i medu u porodici Gudelj vodi Đorđe, koga je otac savetovao da pazi pčele i da što više radi oko njih. On pčelari sa dve vrste košnica, Jovanovićkom i Elerkom. Smatra da je mnogo lakše raditi sa LR Košnicom, ali i da je Jovanovićka mnogo bolja. Borba sa Varom Gudeljima ne predstavlja problem. Odavno su postali svesni da u toj borbi moraju biti odgovorni i disciplinovani, inače će biti poraženi. Iskustva im ne manjka. Redovno prate literaturu, primenjuju preporučene lekove i savetuju svim pčelarima početnicima da godišnje odrade dva tretmana protiv ove bolesti koja je uzela maha u celom svetu. Zlatno je pravilo da pčelu treba dobro očistiti u jesen kako u proleće ne bi imali problema sa varom, nego da se pčela može normalno razvijati. Međutim, kad dođe april, maj i jun i pčela donese med, i do tad se i varoa obnovi i počne praviti problem. Znači u junu i julu mi vrcamo taj medijer i na planini postaje vruće i staje paša. Polovinom jula ona smanjuje leglo, matica prestaje da leže, a u tom trenutku kako ona ne leže, sva varoa izlazi iz legla. U tom trenutku mi tretiramo pčele. Đorđe se vodi devizom starih pčelara koji su govorili sve radi uzgred pčelari. Gudelji proizvode med, matični mleč, propolis, polen, imunomed za anemiju, prostatu. Zadovoljni su plasmanom i prodajom svojih proizvoda, imaju dugogodišnje kupce, ali odlaze i na sajmove u Beograd i Banja Luku. Gudelji su sačuvali recept za medovinu, nekad tradicionalno piće pčelara Trebinskog kraja. Obično se stavlja vrcani med i otprilike ide 3 kile na 10 litara vode, ili ako se stavljaju medni poklopci, onda ide 5-6 kila njih na 10 litara vode. Zatim se ta smesa skuva i ostavi da se ohladi. Sutra ujutru podigne se vosak i talog se kuva 2-3 sata, pritom pazeći da ima 3 kg meda i 10 litara vode. Kada se to prokuva i openi, ostavi se da se ohladi. Posle izvesnog vremena počne da vri, da kisi i to je ta medovina. Najbolje ju je piti u tom trenutku i narednih 10 do 15 dana, pa čak i do mesec dana.